Generalni sekretar NATO Jens Stoltenberg rekao je da će alijansa tokom ove nedelje uputiti pisani odgovor Rusiji u vezi sa zahtevima za garancije bezbednosti u koordinaciji sa Amerikom. Takođe upozorio je da neće biti kompromisa sa Moskvom kada je reč o fundamentalnim principima Saveza. Završavamo rad na predlozima NATO pisanom dokumentu koji ćemo uputiti kasnije ove nedelje. Uradit ćemo to uporedo sa Amerikom, rekao je Stoltenberg u intervju za američku TV stanicu CNN. On je istakao da je alijansa spremna da diskutuje o kontroli naoružanja, naoružanju, transparentnosti vojnih aktivnosti, mehanizmima snižavanja rizika i drugim pitanjima koja se tiču evropske bezbednosti, ali nismo spremni za kompromis kada je reč o našim osnovnim principima, istakao je generalni sekretar NATO-a. Podsjetimo, politika otvorenih vrata jedan je od tih fundamentalnih principa alijanse, sa druge strane, dalje neširenje saveza na istok ključni je zahtev Rusije. Stoltenberg je rekao i da alijansa neće razmeštati snage u Ukrajini. Borbene jedinice NATO neće biti raspoređene u Ukrajini, rekao je on. U Briselu je 11. januara održan sastanak Saveta Rusija-NATO. Sastanak je usledio nakon razgovora o bezbednostnim garancijama između Rusije i Sjedinjenih Američkih Država, održanih 9. i 10. januara u Ženevi, a pre konsultacija na Bečkoj platformi Organizacije za evropsku bezbednost i saradnju. Povod za razgovore je nacrt sporazuma o bezbednostnim garancijama koje je Moskva uputila Vašingtonu i njegovim saveznicima u decembru. Dokument između ostalog uključuje odredbe o međusobnom nerazmeštanju raketa srednjeg i kratkog dometa u međusobnom dometu, odustajanje daljeg širenja NATO-a na račun bivših sovjetskih republika i o smanjenju broja vojnih vežbi.